Selo Dobrava udaljeno je samo 3 km od Leposavića. Ovo selo broji preko 30 mladih, stoga je u cilju zdravog života pokrenut projekat izgradnje sportskog terena. Najviše su se obradovali najmlađi koji nakon školskih obaveza ovde najviše provode dan, da bi iskoristili još ovo malo lepog vremena. Katarina, pre nego što ste dobili ovo igralište, gde ste se igrali? Igrali smo se na jednoj livadi, na livadi pored moje kuće. A sada kada ste dobili igralište, šta za vas znači ovo igralište? Mnogo više. Često igramo fudbal, košarku igramo, pa svašta igramo tu, ali nema još uvek svetlo pa ne možemo do kasno uveče, ali sad će da nam uvedu, tako su nam obećali. Šta ti najviše voliš da se igraš ovde na igralištu? Fudbal. A šta radite još? Šta igrate ovde? Odbojku, košarku, sve igram. Sa izvođenjem radova počelo se sredinom juna meseca i do sada je urađen parking od 12 metara. U sklopu igrališta napravljeno je i 3 reda tribina. Postavljeni su reflektori, a igralište je ograđeno i bezbedno za sportske aktivnosti. Stari stanovnici sela kažu da su sada bezbrižni kada decu pošalju da se igraju. Pre se deca igrala po dvorištu, po livadama, izađu, ovako ima baš, ovo je lepo urađeno da bi deca izašla, da se sastanu da malo, eto, ako su deca na selo da nešto imaju i baš im je lepo. U toku su radovi na priključku električne energije, a očekuje se nabavka mreže za golove i još nekih sitnica. Tako će mladi ovog sela moći svoje slobodno vreme da provode i u večernjim satima. Sredstva za ovu investiciju obezbedio je USAID, a vrednost projekta je oko 45.000 evra. To je jedan od stotinak društvenih i infrastrukturnih projekata u 40 naselja na Kosovu koji se realizuje u okviru programa za aktivno učešće zajednica koji finansira USAID, a sprovodi kancelarija Mercy Corpsa. Program za aktivno učešće zajednica. Za život spram čoveka i 21. veka. Po vašoj meri.